Radi poboljšanja i proširenja sistema primarne selekcije otpada od 1. oktobra 2017. javno-komunalno preduzeće Ivanjica uvodi sakupljanje primarno selektovanog otpada i to iz ulica Boška Petrovića, Miće Matovića, Nušićeve i ulice Milinka Kušića od Glijačkog mosta do Javorske ulice iz domaćinstava i privrednih objekata. Svuda u svetu ova selekcija otpada se vrši, čak i u našem okruženju se pristupilo ovome. Međutim, kako će sve to izgledati i kakav je značaj svega ovoga, govori direktor javno-komunalnog preduzeća Ivanjica, Vladimir Bojanović. Ovako, mi smo nastavljamo ono što je već ranije rađeno, samo što je se prekinuto, sad smo rešili da nastavimo to opet da radimo. Što se tiče prikupljanja primarne selekcije otpada, ovaj put smo odlučili da počnemo sa prve četiri ulice Boška Petrovića, Milinka Kušića, Miće Matovića i Njegoševu. Upravo naši ljudi sad idu na teren, znači izašli su na teren i već popisuju kuće koje su zainteresovane to, tako da u ovom momentu sad apelujem na građane da budu savesni i da pomognu njima koliko god je moguće što se tiče informacija i još više apelujem da učestvuju u ovoj našoj akciji, jer jednostavno to je akcija, to je naša obaveza. Samim tim, sve opštine u našem okruženju su već davno pokrenule to, mi malo zaostajemo za nekima da, za nekima ne, ali generalno želimo da podignemo i ekološku savest i samo povećavanje primarnog otpada, jer je to ipak naša građanska dužnost. Kako javno-komunalno preduzeće namerava da izvrši tu selekciju u ruralnim područjima, posebno onima koje su jako udaljenije od opštine kao što je? Ovako, pa za početak smo izabrali da radimo prvo centar grada, vidimo kako će to sve da ide. Što se tiče ostatka Ivanjice, prvo ćemo da uradimo jednu malo veću analizu svih ulica, jer će se selektivno raditi sam taj proces i sam taj program. I na osnovu toga ćemo napraviti plan šta ćemo dalje za ruralna područja i vidjet ćemo kako će prvo sve, opet kažem, sve zavisi od samih građana. Kako bude bila savest i građana, to je svih nas, kakav bude bila savest da se to ispoštuje, na osnovu toga ćemo praviti dalje planove što se tiče toga. Kako generalno saradnje očekujete od naših sugrađana? Pa ja se nadam dobro, mi smo već počeli pre dva dana, moja koleginica će to bolje objasniti što se toga tiče, ali što se tiče nekih ljudi mislim nisu bili upoznati tom celom priču. Ja se nadam, doista većina njih koji su bili upoznati sada, tačnije juče je bilo, sviđa im se ideja, sad samo vidjet ćemo kako će to sve da se implementira i da se sprovede na delu. Podsećamo vas da je selekcija otpada zakonska obaveza koja je predviđena zakonom o ambalaži i ambalažnom otpadu Republike Srbije, te u skladu sa tim neophodno je odvajanje suvog otpada kao što su plastika, limenke, tetrapak, papir, karton, kese, folije, stara garderoba, trake, obuća. A Jovana Radonjić, saradnik za odnose sa lokalnim samoupravama javno-komunalnog preduzeća Duboko Užice, kaže da sami građani moraju da shvate koliko je važno, pre svega da zaštitimo od svega našu životnu sredinu. Pre svega, bitno je da steknu tu naviku da bi sačuvali našu životnu sredinu. To je vrlo najbitniji aspekt, jer to šta oni selektuju, plastika, PET ambalaža, to je nešto što ako to deponujemo u deponije sanitarne, mnogo više vremena treba da se razloži to nego sami klasičan mešan i taj biorazgradivi otpad. To je prvo i osnovno. Druga stvar je to što moramo da ispratimo tu zakonsku regulativu. Zakon nam nalaže da moramo da vršimo primarnu selekciju iz razloga što nas povlači to zagađenje životne sredine. I da prosto taj otpad koji selektujemo vratimo u proces proizvodnje. Šta će to morati posebno da se selektuje? Da objasnimo ovako na prostom primjeru što bi se reklo našim sugrađanima da tu ne bude nekih nejasnoća. Mi smo građanima podelili flajere ovima, u ove četiri ulice koje sada uključujemo u ovaj sistem primarne selekcije. Podelili smo flajere na kojima oni mogu da vide tačno šta treba da se selektuje. Znači, najbitnije nam je da se selektuju plastične flaše, staklene flaše, PET ambalaža i aluminijumske limenke i karton. Znači, u te džakove koje će komunalno preduzeće podeliti ovih dana do kraja sedmice zainteresovanim građanima koji će vršiti tu selekciju, oni će u te džakove moći da odlažu taj otpad. Bitno je da, recimo, flaše ne ubacuju cele, nego da ih sabiju,
da vazduh izduvaju iz flaše i da zatvore, da bi se ostavio prostor u tom džaku, prosto neki imaju više, neki imaju manje tog otpada koji će selektovati, da bi zauzela to, prosto to i karton, pošto opet u džaku neće imati dovoljno prostora da guraju, ne znam, kutije, šta ja znam, da to sabiju i da stave pored džaka. Mi smo to i opet sve u tom obaveštenju građanima detaljno objasnili i napisali, ali prosto lepše i ovako da čuju. Kakvu saradnju generalno očekujete od naših sugrađana? Da li se oni već sada interesuju kako bi to trebalo da izgleda? O čemu se radi? Koja su recimo najčešća pitanja na koje vi nailazite kada ste na terenu? Glavna pitanja su bila šta sa time posle i naravno da li će oni imati neki benefit od toga. Ja se iskreno nadam da će saradnja biti dobra sa građanima. Smatram da smo svi u ovom vremenu, u tom 21. veku, svesni toga da živimo u nekom vremenu gde prosto prirodu uopšte ne čuvamo. Tehnologije su napredovale u svakom smislu i priroda nam strada zbog toga. Ovo je minimalna stvar koja može da se uradi da mi sačuvamo životnu sredinu. A koliko držimo zapravo upravo u ovom vremenu do zaštite životne sredine? Pa evo, čist pokazatelj da ne mogu da kažem da prosto građani nisu zainteresovani, ali čist pokazatelj toga da još uvek naša svest nije na nekom visokom nivou je to da je prošle godine u regionalnom centru za upravljanje otpadom Duboko samo 6% reciklažnog otpada bilo koje je dalje moglo da se iskoristi. U nastavku dnevnika gledat ćemo i ove vesti.